Це само, само, це само тренувати. Це це поза. Вау. Чого це робить? Так, суддя примінила і так чи бути що записано. Що чекати до судіння? Що? А що ми вже судіння сочекати? Svako traži pravdu na sudu i naravno sud utvrđuje krivca, tako? Kao što i ja za sve neke svoje situacije isključivo tražim pravdu na sudu, ne obraćam se putem vas, medija, nego zna se gdje se traži pravda na sudu. I pošto je sad advokat sa vama, tamo da vas pitamo da li ste podnijeli tužbe protiv onih koji su nedavno plasirali fotomontažu, navodnu? Jeste, jeste. Prijavili policiji, naravno, to je sad već moram da... Videli ste, a moram i da se zahvalim javno mojoj publici koja je bila jako, jako brza i napravili su, naravno našli su fotografiju koja je originalna i napravili apsolutnu pometnju, jer treba stati na put svim tim ljudima, jer to je klasičan kriminal da tako povređuju ljude, jer to je zaista povređivanje ljudi. Ja nisam osoba koja igra na tu kartu, ja isključivo se bavim muzikom i pevanjem i mislim da je to apsolutno dovoljno za mene. Juče su sa tvog Instagram profila skidali non stop fotografije, ne samo sa tobom, nego i sa skandalom. Pa to nije prvi put. To nije prvi put da mi se dešava. Doživljavala sam ogromne neprijatnosti da se uplaćuju komentari, ali da vam kažem, to nisu komentari naših Balkanaca, nego Indusi, ljudi iz Afrike, neki stranci koji verovatno ni ne znaju da postoji Srbija, tek ja. Tako da, znam ja to iz čije kuhinje ide, ali svakom neka služi na čast. Sinoć se to pođe desilo, hvala na pitanju. Skidan je Insta story meni, mojoj Anastasiji, i naravno skandal. To se tačno vidi da je timska igra. Ja bih želim biti nevim za ovo, da li mislite da ćete pobediti u ovom slučaju? Ako mislite pobediti? Ja mislim da li... Ovo nije takmičenje, ovo nije takmičenje. Da, znate šta, Bićete blagovremeno obavešteni, drugo, ovo ne može bez medijske pratnje da prođe, tako da ćete biti obavešteni o svemu, ja ne bih ona da komentarišem i prošli put da sam ispoštovala volju suda, to je neviđenje suda, druga strana to nije uradila, ali opet kažem, svako govori u svojim. Teca, da li je ona pokušala sad da se provocira? Nije, zadržala baš to očište. Bez obzira na to, da li je nekim gestom nekim pokušala da se provocira? Iskreno da vam kažem, nisam ti mogla. Gledala sam u sudiju.